Poput mnogih dečaka njegovog uzrasta, ovaj kraljevački mališan često se zaigra sa sestrom. Najsrećniji je ipak kada može da se igra, ali sada već i eksperimentiše na bubnjevima, koji pod palicama u njegovim rukama, u onom prenosnom smislu reči, postaju prava igračka. To najviše volim. Šta? Da eksperimentišem kad neko radi neki ritam, a ja da eksperimentišem nešto što nisam ništa nikad ni probao, gledao sam. I upravo taj dar igre i eksperimentisanja na instrumentu koji pravi razliku između prosečnih i vrhunskih muzičara opredelio je organizatora da Đurać bude jedan od učesnika dobrotvornog bubnjarskog spektakla namenjenog Ateljevu 212. Sad sam jednostavno čuo da u Ateljevu ima nekih malih problema, a svi imamo finansijskih problema, i rekao šta sad, zaradio jedan koncert više ili manje, ajde da napravim neki koncert. I naravno Đurać već nastupa sa mnom, pa boga me, svoje treće godine. A od tada, kada su se nakon što je video našu prvu priču o trogodišnjem bubnjarskom čudu od deteta objavljenu na RTS-u Dragoljub i Đurađ upoznali, pa preko učešća u emisiji Ja imam talenat, gde je sa 6 godina u finalu bio najozbiljniji kandidat za pobedu, ovaj kraljevački devetogodišnjak dospeo je eto i do dobrotvornog koncerta, na kome će uz 30-ak vrhunskih bubnjara, od kojih su mnogi stariji i više od pola veka od njega, predstavljati pravu